Šta je ovo? Šta ti misliš, ko si ti? Jesi li me čuo? Polako, Naruto. On nije naš neprijatelj. Nije u tome poenta. Jeste li vidjeli šta je uradio? Tek tako. Zabuza je bio ogroman i moćan, kao neko čudovište. A taj dečak, koji nije veći od mene, oborio je Zabuzu jednim potezom. Kao da to nije ništa. Mislim, što to onda govori o nama? Mi se samo glupiramo okolo, nemamo pojma. Kako to da prihvatim? Pa, čak i ako ti to ne prihvatiš, to se ipak desilo, Naruto. U ovom svetu postoje deca koja su mlađa od tebe, pa ipak jača su od mene. Vaša borba je gotova za sada. Sada se ja moram pobrinuti za ostatke. Mnoge tajne se nalaze u ovom telu. Ne sme se dozvoliti da dospeju u pogrešne ruke. Molim vas, izvinite me. I zbogom. Nestao je! Otišao je, Naruto. Pusti to. Šta mi radimo ovde? Mi smo niko i ništa! Ne mogu da verujem! Naruto! Kao ninđe, stvari sa kojima se suočavamo nikada nisu lake. Sačuvaj svoj gnev za sledećeg neprijatelja. Još nismo završili našu misiju. I dalje treba da dovedemo graditelja mostova do njegovog mosta. Izvinite što sam vas uvario u sve ovo, ali možete se odmoriti u mojoj kući kada stignemo. Dobro, nastavljamo dalje. Šta se dogodilo? Kakashi sensei! Kakashi sensei!